Evo me, kad brate Ćose, došao sam u naselje Stepa Stefanović, kao što možete vidjeti iza mene, da brate Ćose stanuje da vidim da li može on da reši u moju muku. Iskreno vam kažem, sumnjam, ali potaze očajnika. Gde si, kvete? Gde si Ćos? Otko ti? Došao po savjet. Šta treba? Pa znaš i sam, maturi, da kad cijela priča sa IT emisijama nije baš najbolja. Već neki godinu dana pokušao se dogovorim sa televizijama i ne ide. Dobro. Od IT kompanija, boga mi, još manje vajde. Dobro. I rešio sam da malo promenim celu priču i da nešto drugo počnem da radim, a ne znam šta. Češ da programiraš? Pa koliko treba se nauči programiranje? Pa 1-2 godine. Pa 1-2 godine, prijatelju, ovo treba da jede. A moja majka imala običaj da kaže, sine, tebe je lakše obući nego nahraniti. Pa dobro, šta hoćeš da radiš? Ne kapiram. Vidi, ti znaš da ja sam dobar novinar. Dobro. Pa kažemo prvenstveno IT, ali ovako. Imam lepo i da snimam, boga mi, a i to što snimam mogu lepo da izmontiram. Ali to očigledno nikom ne treba, ja ne znam zašto. Ja sam baš pravio lepe spotove, lepe stvari sam pravio, ne znam, kao da, znaš. Nisi na radaru više, zato što nemaš emisiju. Moraš da se vratiš na radar. Pa moguće da si u pravu. Pa ništa. YouTube, vato. Pored onog tvojeg kanala napravi neku interesantnu emisiju. Dobro, o čemu da pravim emisiju? Mislim, znaš, IT... To je poseban problem. IT nema to, IT možda zaboraviš. Evo gledaj šta ti trenutno najpopularnije na internetu. Vesti, automobili, nemam pojma, kladionice, ženske teme. Fashion bloger kada budem pod stare dane. Ti normalno? Možeš i da kuvaš. Mogu da, pa ali ne, ti znaš maturi kako meni ide kuvanje. Isto kao i sport. Isto kao, u stvari, kad bolje razmislim, u svim tim temama nigde se ne pronalazim. Znači, vesti, tu nema šta da tražim, razumeš, ima mnogo jačih i boljih od mene. Polovni automobili, tu, prijatelju, nemoj džabe da pričamo, znaš kako sam prodao kola. Tako da, se zove, znaš, nema tu priče. Ovo što si rekao, kladionice, ja u kladionicu u životu nisam ušao da popunim tiket. I već smo rekli, fashion bloger kada budem, ne da ide. Mislim, možda kad bi se doterao i sredio, ali od ta 4... Mogu bi za automobile? Šta za automobile? Pa vidiš, to bi moglo bude autentično. Šta za automobile? Ponovno te pitam. Pa napravio si grešku, opeko si se dobro u svojoj prodaji automobila. Dobro. Mogu bi da napraviš dobru emisiju za obične ljude koji se time ne bave, a to dosta ljudi interesuje. O čemu da vode računa, na što da paze prilikom kupovine, prodaje automobila, održavanja automobila i sl. Čekaj, stani sad. Jeste me čuo malo pre kad sam rekao da se ja ne razumem u automobile? A dobro, ti se ne razumeš, ali nađeš ljude koji se razumeju. I onda to ubaciš, od toga napraviš emisiju. Dobro. A onda od svega toga, ako budeš imao i sreće i dobre savete, možeš i da napraviš neki dinar dodat pored emisije. A paralelno sa tim, ta interesantna emisija bi te dobro pozicionirala da izreklamiraš te neke sve svoje stvari, videoklipove, YouTube i slično, koje možeš da radiš za drugi. A emisija bi bila ultra popularna. Ok, ja ne kažem da ne bi bilo ultra popularna, ali tu postoje prvo par problema, ko bi to vodio, matori. Pa možeš ti da se staviš ispred kamere, rekao si, da imaš ograničena sredstva. Sredstva su vrlo ograničena, ali da baš ja da budem ispred kamere, pa to je minus za emisiju, a ne plus. Ali autentično, to je ono što se sad traži. Dobro. Bolje ti nego da staviš neku voditeljku ispred kamere koja će priča o tome, pa da, kako se prodaje automobil. Pa mislim, pa dobro, da, ja sam za taj raj sistem televizije, da je lepa, naučit ćemo što treba da priča. Ne, ti vodiš emisiju. Dobro. Ti si se opekao. Dobro. Evo sada, 2.0 verzija, znači sa savjetima, nađeš ljude koji se time bave, koji imaju dosta znanja o svemu tome, nađeš dobrog majstora. Dobro, možda mogu da nađu dobrog majstora. Sve to spojiš, ideš redom, kreneš od nekog malog auta i uđeš u tu celu priču. I praviš emisiju o tome. A znaš što je problem? To ljudi interesuje. Ne, to je okej, slažem s tom, ja ne kažem.
Znači, stvarno, automobili su uvijek bili interesantni ljudima, kako naš narod kaže, njemačko auto je njemačko auto. Ali, ko bi to gledao, znaš, kako ću to dopre do velikog broja ljudi, tako da se ja faktički pozicioniram ponovno na neko mesto koje mi treba da bi mogao da ponudim neke druge usluge. Dobro, samo mi da to podelimo po društvenim mrežama i imat ćeš 500 do 1000 gledalaca, sigurno. Dobro, to je okej za početak, ali ti znaš sam da to nije nešto previše mnogo. Pa dobro, pa pozvaću ti ekipu iz Infostuda. Infostud, šta s njima? Njihovi su polovni automobili, imaju moju garažu, imaju internet prodaju guma. Oni to mogu da podele na svojim nalozima na sajtu. Ti znaš tu ekipu? Pa da. Pa to bi već mogo da pasuje. Ništa. Ti uzmi se zove, okreni ovo Dregare iz Infostuda, pitaj hoće li sastanak sa mnom, da im je objasnim šta bi želeo. Dobro, a ja ću da vidim se zove koga imamo od kao poznanike prijatelji koji se razumiju u tu priču sa automobilima dobro i da vidim kako ću s njim imaš nekog već na umu? Pa kum iz Niša mi je nije ekspert, ali čovjek se baš dosta interesuje za to. Znaš kakve su mu kola? Znači, ulešti ih i kao non stop ih nešto doteruje. Mislim ima jednog drugara na umu, on je baš dobar majstor i kao nedavno je počeo sa radom i dečko je mladi i pametan i blagoglagoljiv, što bi rekao naš narod, to je bitno za emisiju. Ajde sad, zovi njih, a ja ću da zovem Petra. To je to.